Neka ti zdravica ova bude umesto blagoslova. Šta god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. I kada ratio, i kada patio, i kada pamtio pa vratio, deca ti se rađala. Nije bogat ko ima volova, već kćeri i sinova. I nije silan ko ima pušaka, već kolevki. I zato i kada ljubio, i kad ogrubio, i kad s ramena glavu gubio, deca ti se rađala. Nek ljubav nadjača, nek nestane plača, osim dečijeg. I kada kadio, i voćke sadio, i kad se ljutio, i bogoradio, deca ti se rađala. Silni nek se svađaju, slabi pogađaju, a tebi, tebi nek se rađaju. I kada učio, i kad se mučio, i kada svetu tajnu dokučio, deca ti se rađala. A daće Bog da rodi zob i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. I kada slavu slavio, i kada školu pravio, i kad se čudu čudom bavio, deca ti se rađala, narode srpski. Amin.